Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 64. video. Gorane! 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 Ša ima bura, ša se radi bura, ša ima bura, ša se radi bura. Braćo, hvala za Gorane, idemo, šaljite Gorane na young.jmc, Ljubivoš Čika, hvala vam puno, braćo. Nadam se da vam se svidio prethodni klip, Barovnice, orkestar, noćna škola, videli ste da je sve real priča, snimak je tu bio kao dokaz, ne mora više pričam o tome, valjda ste skapirali da je sve real što se priča. Za ovaj sad sljedeći klip nisam našao taj čuveni video gde Sava Conan skače brki na auto, ali ću ga naći. To je bilo kod mene u kafani na kompjuteru, moj burazir je sređivo taj komp, mislim da je obriso, ali to mora da postoji negdje na nekom hardu jer ja to sve čuvam, to je najdragoceniji snimak ikada. Tako da eto, videli ste tu čuvenu večernju školu, videli ste deda Miletov čuveni kombi, strašna priča, da mislim, stvarno digli smo to na jedan viši nivo, znači to je, da kažemo, elitna babunarija, klasična elitna babunarija. Javili su mi se buraziri koji su išli u tu školu, plaču od smeha, ne mogu da veruju, kaže, gdje se seti toga, zaboravili smo totalno na to, bukvalno, prelep jedan period života, kakva babunarija. Braćo, u pregovorima smo s Kićinim. On je inače kreten, razumeš, i klempavio, mislim, što se tiče vremena, ali Kićin je tu zajebo sve, razumeš, on ne može, čovjek kaže, on me dolazi za 15 minuta, nema ga 2,5 sata, razumeš, on je taj lik, tako da morat će na kraju da bude gepekovanje u Mladenburgu, da ga dovedemo ovdje, da ga vežemo za stolicu, da vrištimo od smeha, razumeš, jer stvarno imaju milion priča da pričaju, pogotovo sa Broda i to, tako da oni idu, kad reče, beše klempaj 5. ili 15. sad opet na Brod, pa da vidimo pre toga da ih uvatimo, razumeš, da ih sredimo ovde, da snimimo barem jedno dva klipa, da imamo kad oni odu, da može da se pusti nešto i kasnije, jer ćemo vjerojatno pričati preko sat vremena, pa to da ga spakujemo u 2-3 neka klipa. Ajde, pre nego što krenemo, braćo, imam još jednu pričicu za vas, a pre nego što krenemo, obratite pažnju sad na ovo. Jo, braćo, da vam predstavim nešto novo. Kad kažem nešto novo, mislim da je novo za mene, ne mora znači da je novo za vas. A verovatno jeste novo za vas. Braćo, predstavljam vam Surfshark VPN. Šta je to, buras? To je jedna klasična zaštita vas i vašeg IP-a, odnosno vašeg kompjutera. Pošto mi svi volimo da surfujemo, volimo da idemo na razne sajtove, da ne kažem sad na koje, i navlačimo mnoge viruse, za to je ono Surfshark tata. Znači, on pod broj 1, prvo što vas štiti od virusa i od hakera, pod broj 2 što vam omogućava da sakrijete svoju IP adresu, pod broj 3 omogućava vam, braćo moja, da se nakačite na IP adresu koja je u Americi, Engleskoj, Francuskoj, Belgiji, svuda po svetu. Tako da, ako niste znali, tipa, postoje pogodnosti i što se tiče neke kupovine, recimo nekih avionskih karata ili taj neki fazon, dobit ćete neke popuste. A što je meni najinteresantnije jeste to da Netflix za američko, recimo, tržište ili za englesko tržište, naravno nije isto kao i za ovo naše balkansko tržište, kao što nije ni Coca-Cola ista na Balkanu i u Americi, tako i Netflix nije. Znači, postoje određeni klipovi, određene serije, filmovi koji su samo za američko ili neko drugo strano tržište, i vi pomoću Surfsharka možete da gledate sve te klipove, sve te filmove, sve te serije, tako što se lagano nakačite, nađete državu koju hoćete da vam bude IP, kliknete pljas, odmah ste direktno kao da ste batu u Chicagu, razumeš, i gledate šta god želite. Po jednoj ceni ovog VPN-a imate mogućnost da se nakačite svi iz kuće, znači mama, tata, baba, deda, čale, teča, tetka, čale, čaletova tetka, teča i njen stric. Tako da, ako se nakačite preko ovog mog linka koji je dole u opisu, dobijate popust od 83% baterice i 3 prva meseca besplatno. Tako da, nemojte se zajebavati, nego odmah dole na klik, to vas košta manje nego jedna pljeskavica kod Rajke, razumijem. Naravno da ovi mi pomažete, meni i mom kanalu, i kome se ne svidi u roku od mjesec dana ovaj paket, što mislim da će se svima svideti, možete da ga vratite i oni će vam refundirati novac. Tako da, u suštini, to je to, braćo, Surfshark, yeah. Eto, braćo, videli ste o čemu je reč, dobra je stvar, ja sam se nakačio i na telefon i na kompjuter, tako da savjetujem svakog, stvarno je cena neka baš smešna, razumeš, plus što možete dobiti ovaj popust preko mog
mog linka. Braćo, danas pričam o tome, znači to je bila, ja mislim, 2014. 15. godina, štrajkovala je Murija u gradu. Toga se sećam da je bio štrajk policije i mi smo to iskoristili tad da bismo mogli jebiga da se glupiramo po gradu, da nas niko ne hapsi, da da se malo sprdamo, da se malo opustimo, i sećam se da se okupila tada ekipa, bilo je nas desetaka, imali smo taj neki fazon, zvali smo se Kaznena ekspedicija, bilo je nas desetak koji su izlazili u grad. I stvarno, ekipa, znači Luda, Deda, Pipi, Kole, Batagiša, Mika Petrol, Sava Konan, Klempavi, Glavati, Crazy, koji još tu bio, jebote, bilo još tu, znači tako 10-12 nas je bilo. I fora što smo mi svi ili rap ili rock'n'roll ili neki techno fazon, i svi smo u tom nekom gasoči, nismo se ložili nikad na narodnjake i nismo izlazili na takva mesta, ali do duše Batagiša je volao uvek narodnjake, razumiješ, ali mi smo ga uvatili pod svoje i onda jebi ga kad smo mi tu, sluša se nešto kvalitetnije. I to veče smo, ja mislim da je zima isto bila nešto, znam da je bilo hladno jer nismo mogli, verujemo da se Sava Konan skinuo, razumeš, napolju minus 14. Cirkali smo ko mene u kafani, šika se rakija, zezanje, absent nismo tad pili, to znam da smo šikali rakiju, i sad standardno tu plakanje od smeha, razumeš, stvarno ta ekipa koja se okuplja, to je plakanje od smeha, razumeš, samo gluposti, samo smejanje, vrištanje, tačnije plakanje od smeha. I sad mi se tu našikali kao magarci i mislim da je negde 12-ica neka bila, jedan, tako nešto, i kao ajde Dema, zatvara se kafana, ajde gde ćemo da odemo, negde u Đuskaru. A tad je Đuskara bila, nekad je u Mladenburgu postojala diskoteka Srce, to je stara baš diskoteka, i onda je Fantazi postojao, to baš kad smo mi bili osnovna škola. Fantazija se zatvorila i poslije toga je Toma Rasulić otvorio, brate, Atom. Atom je tipa tamo industrijska neka zona, i u tom nekom hangaru se napravila kao Đuskara, ali jebi ga, bilo je i cool žurke, ne mogu da grešim dušu, bilo je unik i to kad se pravilo, pa su bile kao neki house žurkice, ovo što je bilo do jaja, ali obično su dolazili Rade Kosmajac i ekipa, razumeš, da sviraju. Mislim da je čak i Coa bio, nisam siguran, Lukas. Ali ta je fazon bio, razumeš, i jebi ga, za nas je sad to bila džiberana, razumeš, ali šta kad smo pijani kao mečke, ne znamo gde ćemo, idemo dole, razumeš, i sećam se Buraziru, prazan grad, nema nikog, razumeš, nema Murije, nema nikog, idemo, penjemo se, brate, preko nadvožnjaka idemo, i Sava Konan se penje na nadvožnjak, razumeš, 6 metara visok, mi turlamo, Konane, Konane, a Sava Konan vam je, znači, građa Glavati, samo je plav, znači bukvalno 115 kila mišića, 194 visoki, Sava Konan, duga plava kosa, razumiješ, mada više mi na Himena liči, ali Sava Konan, razumiješ, Sava, idemo, inače Sava duša od dečka, razumiješ, stvarno duša momak, ali kad se našika, klasična kretenčina, znači klasična kretenčina od 115 kila, penje se gore, Savo, Savo, ložimo ga tu, plaćamo, ljudi prolaze, mi ne damo da prođu kolima, razumeš, sad to je do puta, put do tamo, razumeš, ništa, stižemo mi dole, pucaju narodnjaci, ulazimo, kad nas videše ovi Guda i ova ekipa što rade na vratima, samo sećam se Gudine face, bio u fazonu, jao, jebe, jer mi stvarno ne dolazimo tamo, a zna da smo majmuni, razumeš, kad nas vide u fazonu, jao, jebe vam sunce, razumeš, ulazimo, brate, unutra, i kreće, šta je beš išao, znam da je, ti propadaš, jer se drogiraš, pazi ti koja pesma, Buraziru se pušta dole, i to u trenutku kad mi ulazimo i krećemo da plačemo od smeha, znači plačemo od smeha, kukamo Buraziru, razumeš, to je bila neka pauzica, ulazimo, Guda kao ajdete ovamo, razumeš, vode nas, odmah kreću trojica za nama iz obezbeđenja, razumeš, prate nas, odvode nas, razumeš, u kavez tamo, u ćošak, i ništa, mi odlazimo tamo, tu kao skačemo nešto, kreće muzika, Rade Kosmajac, Buraziru moj. Kreću ovi, brate, ovi kreću da polivaju ove defektaše, neke tu pozere, razumeš, pored koji su kao krimosi tu neki, razumeš, kreću ovi naši da ih polivaju pivom, razumeš, Guda dolazi, nemojte, ljubi vas brat, nemoj to, mi kao aj nećemo, smiruj tu, razumeš, ta nećemo, ovi se posrali tamo sa strane, stvarno mi babunčine, razumeš, a oni glume krimose. I Guda, sad stoje tu trojica sve vreme sa nama, trojica, razumeš,
I brate, ide pevaljka peva, razumeš, sa Radetom Kosmajcem, samo njenom čuješ, brate, klempavi se čuje na mikrofonu, brate. Peva klempavi pesmu i sad mi ko, alo, klempavi, klempavi, gde klempavi, nema klempavog nigde i čuje se i batagiša, razumeš. Ja dole da ih nađem u razeru, a klempavi ukro pevaljki mikrofon, razumeš? Batagiša gura pevaljku, razumeš? Beđi be tamo, beđi puti klempavog da peva. Klempavi beži, kreće obezbeđenje da ga juri. Mi kukamo od smeha, razumeš? On predaje meni mikrofon, ja trčim, dajem ome, alo, juri se mikrofon po diskoteci, naš našta, ovi kao sviraju, nije im ništa jasno, Rade Kosmajac granut lik, razumeš? Pevaljka se svađa s Batagišom, Batagiša hoće da je nokautira, znači, plakanje, ovi tu dolaze, dajte mikrofon, koji vam je kuraj, kao daj mikrofon, razumeš? Vraćamo i mikrofon, mi tu plačemo od smeha, došli i izotimali, razumeš, mikrofon, seća se scene da je klempavi čučao ispod šanka, ušteko se i peva, ne znam koja je pesma bila, razumeš. I mi tu ludica kaže, guda, aj, mole vas, popijte to i bešte u kurac, bre, razumeš, ono, ne bre, niste bre normalni, naš, ono, i mi tu kao, ajde, gudo, idemo, razumeš, pokonno smo bili 14 minuta tu, razumeš, jer ne, naš, nećemo gudija, pravimo i ovima problem, znamo, momke, razumeš, tu, gotivci su gotive nas, ali stvarno nismo za dole, razumiješ, stvarno ono, mi nismo čak ni za dole, ono je užas živi, ali mi nismo ni za to, razumiješ, mi smo za, iza lokala da blejmo, razumiješ. I aj kao pakujemo, kao idemo, a idemo kao kurac, razumiješ, pakujemo se mi da krenemo, burazeru moj, srećemo, razumiješ, ovaj, Rade tako smajca, brate, koji je otišao do WC-a, razumiješ, izlazi Rade i kaže Batagiša, ljudi, Rade Kosmajac, Rade, Rade, krećemo, skačemo, brate, po Radetu, njemu, on kao, naš mi, Rade, krećemo da ga ložimo, burazeru, čika Radeta, da ga vučemo za košulju, njemu nije jasno, ovi iz obezbeđenja nas razdvajaju tu, razumeš, ajde bre, ste normalni, bre, stupičku materinu, razumeš, Rade, Rade, izlazimo mi nekako, najpo kaže, bešte, molim se, nemojte se vraćate, više nećemo, gudu, ljubi brat, ajde, pazi, 17 minuta smo bili u džuskari, paljba, nema, isterani na fin način, razumeš, stvarno smo i mi shvatili da nema smisla, i sad dok smo i putovali sad centar varoši, ima jedno, aj, kaži, kilometar do džuskare, pređe se most, tako, kilometar, realno. I sad nadvožnjaka, razumeš, ko zna, ko je išao iz Aranđelovca kroz grad, zna za taj nadvožnjak, ide se posred nadvožnjaka, razumeš, zaustavljaju se kola, ništa agresija i to, samo pevanje, dranje, razumeš, sviraju nam ljudi, ovaj, ne damo nikome da prođe, spevamo, deremo se, razumeš, dolazimo do centra grada, jebi ga sad, malo smo ga tu isprebacivali, uvatimo, izbacimo iz pijacete, razumeš, pet ovih tezgi na sred ulice, protestujemo mi protiv Murije, razumeš, ono, izbacujemo, i sad neki klinac video, stvarno, ono, pet, brate, tezgi na sred ulice, razumeš, mislim, loša priča, nemojte to da radite, ali jebi ga, brate, zajebavancija. I vidimo nekog klinca, razumeš, kao prevrće kantu, onu betonsku, i mi, alo, alo, razumeš, on video nas da mi kao pravimo sranja, trčimo do njega, burazeru, teramo ga da vrati tu kantu, kanta teška, razumeš, 800 kila, on mučenik vraća, kao, ne, znači, nemu, kao, ne, nemaš pravo ti to da radiš, to mi imao pravo da radim, i nemoj kantu dobaraš, kao, imaš ovamo tezge, razumeš, plakanje od smeha, debili, razumeš, a mrtvi ozbilji. Odlazimo, idemo da jedemo u Zoom, razumeš, glavna ulica, mi u Zoom, stoji, vrate, parkiran, ovaj, Golf Cats, crveni, razumeš. I kao, ajde, jedan da ode da naruči, šta ćemo, jedno, mi sad tu stojimo i kao, brate, ajde uvatimo da okrenemo, razumeš, za 180 stepeni golfijanu. Znači, nisam ni završio rečenicu, golf je već okrenut bio za 180. Prvo smo ga okrenuli na 90, na sred ulice, pa ga pomerimo na 180, razumeš, u kontrasmeru. I tu plačemo od smeha, smejemo se, okrenuli čoveku auto, razumeš, izlazi zuba, bata, razumeš, iz uma i, gde ste, ćao, da... Šta je vreo sa autom? Šta je sa autom? Ulazio neko u auto i mi kreću, a zuba naš koja njuška, brate, ne možda zamisliš koja njuška lik, razumeš? Šta ste radili ovo? Pljas ćuška, razumeš? Pa pljas, kretu se ćuške da mu lupamo, razumeš? Zuba prtina u Zoom, razumeš, zatvorio se tamo i sad Batagiša je bio unutra, razumeš, kako je, kurac, Batagiša ćušku, razumeš, od pozadiju.
o daj bre, koji ti kurac, i da progviri kao, da ljudi nemoj, opet čuške, razumiješ, po glavi, i tu mi vrištimo od smeha, smijemo se, moram da izađem, mate, moram da idem, ajde izađi zuba, idi u kurac, razumiješ, izlazi zuba, u tom trenutku se pojavljuje niotkud. Sava Konan, koji je nestao bio, znači nestao je u diskoteci, pojavljuje se Bata, to nisam pomenuo, smo bez njega krenuli u grad, pojavljuje se Bata go do pojasa, napolju minus 17, razumeš? Konan stoji na sred ulice, vuče mu se duks i jakna, vuku mu se duks i jakna po ulici i mi, krećemo da plačemo od smeha. Savo, skini se, Savo, skin, krećemo da ga ložimo, ložana, razumeš? On pijan kao magarac, u tom trenutku Brka najlazi, brate, kolima, a Brka vozi malog ovog Sparka onog, znate šta je Sparkić, mali limun žuti, razumeš, i unutra četiri drugarice. Izlazi tu kao, šta je budalo jedna, razumeš, ajde oblači se, mi tu vrištimo od smeha, razumeš, Savo, skini se, kreće Sava, skida, on mu ne da se skine jer mu je bivša devojka kod Brke u kolima. I oj, pardon. I tu kreće, dođu vamo ti pokažem kao šta, koga imam u kolima, razumeš, i on dolazi i vidi, ugleda bivšu pičoku, razumeš, Sava, i neće. Ovaj, dođi bro, vam neće, kreće Bata da mu čupa vrata od Sparka, kreću njih dvojice tu da se rvedu, a Sk je Brka 160 visok, ovaj 196 visok, razumeš, i mi tu kukamo od smeha, koja scena, razumeš, ono. I Brkan se nateže s njima, došao da se pozdravi s nama, nije se ni pozdravio s nama jer ga ovaj univerzalni vojnik spopao, razumeš? I burazeru moj, Sava, razumeš, ono tu kreće, obara ga, ovaj mu daje jaknu, Brka vata prtinu, kreće u auto, mi krećemo, gložimo, juri ga, drži ga Savo, drži ga! Vata ni pet ni šest se zatrčava, skače na krov, seda mu na krov, ovaj u tom trenutku daje gas i Sava koji, brate, op, naš koja scena bre, burazeru padne Bata sa krova, ovaj dao gaz da pobegne, razumeš, i Konan ko u rock'n'rolli se okreće, kreće da mu lupa, razumeš, po šoferki burazeru, ovaj koči tamo na raskrstici, razumeš, izlazi iz auta, izbacuje ga, ovaj mu lubio auto, tera ga u pičku materinu, razumeš, Sava, mi sve vreme kukamo od smeha, Murije nema nigde, Bato štrajkuju, ne radi Murija, to sve događa u centru grada, razumeš, ono. Mislim, ne pravimo nikakva sranja, ali deremo se tu kod debilčine, razumeš koja scena, ono, kreten tu prolaze neki ljudi, ne mogu da veruju, ovaj go do pojasa, skače sa krova, razumeš, auto, ovaj ga izbacuje, dolazi do nas, mi tu kukamo od smeha, odlazimo ko mene u kafanu, kisela voda, ovo ono, ostali negdje od 4-5 ujutru, sve vreme se plače od smeha, znači to je najjača priča, što se sve vreme kuka od smeha. I ja sam u tom trenutku, evo što sam zapisivao sve fore u telefon, imao sam neku Nokijicu, sve fore sam zapisivao, izvale i to, u tekstove i sve klipove sam snimao zato što ovaj sam čuvao tu arhivu i to je ovo sve što vidite što izbacujem sad, tako da sam i taj čuveni snimak, dugo ga nisam pokazivao nikome zbog Save, Save je bilo glupo, ali koga jebe taj snimak mora da izađe na videlo, Savo Konane, mora Savu da vam dovedem ljudi, sad ima 120 kila mrcina jedna, razumeš? To je bilo to, braćo, ukratko, ništa specijalno, babunarija, klasična, zezane, ovo, ono, Sava Konan i ekipa, najjači su, razumeš, znači najjači, kad se nacjerka Konan je čudo, a najjači su ovaj Glavati i Sava u tandemu, kad ih vidiš samo to je plakanje. Braćo, nadam se vam se svidio klip, prošli klip sam rekao kao nešto, ovo ono, distribucija, to ide sljedeći klip, plakanje od smeha, koji klip? Story time također, hvala vam ljudi što pratite ovo, pišite u komentarima da zovemo Činu, Klempavog i ostalo ekipu da vide, brate, da ih tražite, da hoćete da dođu, jer stvarno će da bude zajebavanje. I naravno, idite dole na link, ispratite ovo što sam kačio za Surfshark, mnogo je dobra stvar, braćo, i jeftino je, užasno. Svima će ovaj mnogo značiti, a i ako se nakačite na IP adresu u Americi i gledate moje klipove, dobijat ću više para. Ajde, Patreon, ko će na Patreon, 4-5 dana ranije kačim klipove, dole vam je link za sve, braćo, ljubi vas čika, vidimo se za koji dan, gorane! Šta ima gde ste pošli, bil komena u Šumadi, a svaki dan jedem roštilj. A gde su braća, šta rade braća, vat